Pozdrav ekipa, evo ga, 9 sati navečer, 36 stepeni danas, ludilo, sparina, nenormalna, sana, nakon nešto malo voda naišla, bio sam danas kod mlina, kupao se, nešto mi je baš nervozan, čito davno do ove vrućine, pa nisam uspio izaći sve do sada, sad je zaspao, ostavio sam sa suprugom, tako da idem do mraka malo da izbacam ovdje kod mlina, možda neki pol sata imao. Da im hoće javiti koji plan. Tako da, ako šta bude, bit ću nastavku videa, gledajte, uživajte, bistre. Bilo je kupača danas, vidio sam od kuće gore. Dosta ljudi se kupalo, ali kažem, bilo je baš, ali baš parina danas, nenormalna, ljud moj. Sad je konačno malo zahladilo, s obzirom da već noć pada, nešto mi treba sa malo boljom vibracijom. Poželjno da ima zvečku, ovaj mato nema zvečku, ali ima dobru vibru. Tako da ćemo probati sa njim da nešto malo da prevarimo. Ajde, odmrsi se, čovječe. Vodi on i mato. Da vidimo ima li kakav klinčić. Evo ga. Ovo je na prvi zabačaj. Nije klinčić, ali bandar. Evo da je jedan bandar, ili ti kostreš. Budi dobar. Budi dobar. Opa! Htio sam ga uskati. Ajde. Ajde. Ajde, ajde. Evo ga. Evo ga još jedan. Ovo je klinčić. Ha, opet bandar, nevjerovatno. Opet bandar. Ovo je malo veći. Ovo je malo veći. Opa. Čekaj, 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 da ću pokažem. Digni prajicu. Evo ga. Opa, kako lijepa riba. Ajde. Ajde, plivaj. Plivaj, plivaj, plivaj. Dva zabačaja, dvije ribe. Da vidimo da li će biti treća sreća. Da li će biti treća sreća. Evo ga, opet je nešto maleno. Ako bude bandar, onda ne znam stvarno. Evo je klinđ, po njega smo došli. Evo je klinđ, lijepi. Lijepi klinđ. Čekaj, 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 ne bošćeš me, čekaj. Jedan lijepi klinđo. Samo dobra vibracija. Samo dobra vibracija. I on ne može domaći. Jedan lijep. Čekaj, čekaj, čekaj. Klinđo.
U, dobar. Evo ga lijep. Evo ga lijep, evo ga lijep. Joj, komarci. Joj, komarci napadaju žestoko. Otkače. Evo ga ljudi, to je to. Tačno 19 minuta, mislio sam da ima malo više, ali ne, ja već evo. Mrak, hvata me mrak, tako da komarci napali veoma jako. Tri zabačaja, tri ribe, videli ste. Uglavnom, bitna je bitna riječ, malo uživati. Biće prilike za pecanje. Ja vas pozdravljam, vidimo se u nekoj narodnoj avanturi, ljudi, bistro.